ఇవన్ ఇవన్. Željko, učini nešto, nema mi deteta. Naći ćemo. Prvo da se venčamo. Pronađi mi deta što si se ukipio. Jo, ko zna šta mu se desilo? Gde da ga tražim? Ostalom, ja se ženim s tobom, ne sa detetom. Šta? Nisam bio protiv toga da se ona uda. Zašto ne bi imala muža, ja tatu kao i svi drugi. Ali ja sam hteo da se ona uda za mog prijatelja. Taj moj prijatelj zove se Siniša Pantić i bavio se mnogim zanimanjima.